Loša je atmosfera na Cetinju. U pitanju su ljudski život. Na Cetinju je situacija vrlo loša. To nije lako bilo nikad biti Cetinjanin i Cetinjanka. To je bilo vrlo teško. To ne može niko dostići taj nivo. Ja tako mislim Cetinjana. Oni su posebni ljudi. Od nedelje očekujem... Voljela bih da bude mirno. Ali Joanike Mićoviće treba da ovo ispoštuje. Ko svijeta sluša što on radi u srcu Crne Gore. On je treba da ovo da ispoštuje i da pođe u Podgoricu i ovo da završi u Podgoricu. On je mogao ovo u Podgoricu završiti, njima je hram zlatni. A Vosove su ovo međe, ali je to manastir Cetinski, Svetoga Petra, Crnogorski. Prije svega Cetinski manastir, Crnogorski manastir. Ovo je na teritoriju slobodnu. Ovo je nešto što zdravi razum ne može da objasni. Ja ne znam, nisam neka školovana žena pa da bih to mogla. Ali ovo zdravi razum ne može da više podnese. I njih što su oni sve ovdje radili? Ajde da se malo zaustave, ali neće. Neće da se zaustave. Neće, nema sile dok stvarno neko ne pogine. A žalosno je bilo ko da pogine. Kap krvi jedna da pane, žalosno bi bilo. Atmosfera je veoma napeta. Očekujem sve najbolje, ali sad baš ne znam hoće li biti sve najbolje. Ja, da vam kažem, veoma sam ponosan što sam s Cetinja. To je antifašistički grad i grad heroj. I veoma sam ponosan na to. Pa osjećam neki strah, ne radi sebe, no radi moga društva i moje familije. Pa strah, sad ne znam kakva će situacija biti, što će se sve desiti. Samo da se ustoličenje ne obavi na Cetinji. Pa ne znam, sad to je neki njihov inat, ali umijemo i mi da se inatimo. Pa možemo reći da je i tenzična. I s tim u vezi se nadam da će peti proći bez incidenata, da će trijumfovati zdrav razum i da će ljudi uvijek imati na umu da, bez obzira na to kako se izjašnjavamo, koje smo ideološke profilacije, da smo svi vezani rodbinskim, prijateljskim vezama i da nema stvarno nikakve potrebe da se stvaraju bilo kakve konfrontacije. Definitivno su ljudi uplašeni i vlada neki osjećaj nesigurnosti i neizvjesnosti kako će sve izgledati petak.